E pa ćao, dragi moji. Sada je trenutno 10:30, ja sam sad sela, napokon, od 7 jutros. I da vam ispričam, eto, ukratko neke stvarčice i mogla bih popim čaj da legnem da spavam, zato što ustajem u 7 opet. Suma sumarom, kod lekara su mi rekli da su te neke moje nasumične, ta moja nagađanja, vezana za moje stanje su se, nažalost, obistinile. U pitanju je ta gastropareza, koja je, nažalost, mislim, neizlečiva, nego sve to kao vodi računa o ishrani, kontroliše se lekovima, brzim hodom i nekim vežbama za stomak. Ja ću sve to početi da radim kada meni terapija bude počela da deluje, mislim, kad bolovi budu prestali, jer sam ja u paklenim bolovima. Znači, uopšte ne mogu vam da objasnim koliko mene boli stomak. Tako da, nakon adaptacije na terapiju, novu, shodno tome da ovo prošlo nije radila, ja ću kroz 2-3 nedelje, jel te, početi te neki brzi hod i tako te neke stvari, ne bi li proradio taj stomak ili šta već. Tačnije, ja mu pomažem da on radi koliko može, a iskreno da budem, nije baš sposoban za rad trenutno. Tako da, mnogo mi misli leti kroz glavu i delo je malo konfuzno, zbunjeno. Jako mi je krivo što sam se razbolela iz razloga što ok je da se ja plašim, paničim, dramim, kukam kako mi je život težak i tako dalje, ali kad vam kao stvarno neko kaže kao, kao do kraja života ćeš morati da piješ lekove i za to i za to, konkretno mislim na štitnu i na želudac, iskreno nije mi baš sve jedno. Nemam ni s kim da razgovaram o tim stvarima i onda tako se to malo nagomila i onda malo budem tužna i tako dalje, ali sve će to proći. Mislim, po pitanju mojih osjećanja koje su malo čudnovate trenutno. Da, i postoji te neki treći lek, četvrti lek koji su mi dali. Sad sam zaboravila kako se zove, ne mogu da idem tražim izveštaj. Malo je skuplji lek i baš ga teško ima, teško se nabavlja, pa sam se to malo smorila što ni da je lek nisam našla. Nadala sam se da ću ga popiti već večeras, da će mi biti lakše, ali ništa toga, nisam mogla da ga nađem u obližnjim apotekama, što više mora i da se naručuje. Naručila sam ga, tako da uzet ću ga sutra. A što se tiče Zorana, vi sad ne možete da vidite taj full glam, ali u suštini objasnit ću mu prilike šta sam ja kod Zorana radila. Shodno tom želudačnom stanju koje imam, ja sam jako puno smršala i meni su mnogo došle da izražaja ove kosti ovdje, ove rupe, i meni je Zoran samo popunio, bukvalno, evo, ovde faktički mi je dodao kilažu u lice. O Zoranu stvarno imam samo reči hvale. Zoran je neko ko, kod koga se ja bockam ili što se kaže vodi računa svoje lepoti već godinama. Zoran je neko ko meni ne dozvoljava da radim stvari koje se meni dopadaju. Zoran je neko ko meni ne dozvoljava da operišem nos. Zoran je neko ko, kad ja kažem stavi 2 kubika, on stavi 1. Tako da, definitivno moja topla preporuka. Pre svega, pronaćite prijatelje u njemu, jer dosta lekara danas, što se kaže, gleda da vam što brže bolje uzme pare, da vam zgura tonu materijala u lici, da to ni nešto ne liči, da se vi naravno godinama nakon toga patite. Zoran je definitivno čovek kod kog, kad je on u pitanju, nećete pogrešiti iz razloga što stvarno vodi računa svojim pacijentima, da sve to bude minimalno i tačnije svedeno na minimum i da te korekcije budu lepe, jer Zoran je pre svega veliki protivnik onih petica, osmica, velikih dupeta i tako dalje. Njemu se to isto lično ne dopada, kao ni meni. Tako da, definitivno je pravi doktor za mene, a i za vas. Znači, ako tražite nekog, pogotovo ukoliko imate strahove od igala i slične stvari, ja sam neko ko ima ozbiljan strah, Zoran je mene, to sam baš dosta puta sam to pričala, Zoran je mene dugo opuštao pre nego što smo se upustili u bilo kakvu proceduru, jer ja sam, moja prva taj neki zahvat koji sam imala, to su usne, radila sam ih sa 16-17 godina kod Nadi lekara, stvarno su mi jako veliku traumu ostavili, dan danas, znači ja sedem kod Zorana, ja se cela, znači cela za mokra, preznojim se sva, šećer i voda je tu, čokoladice je tu, stvarno imam veliki strah, tako da ukoliko se borite sa strahovima od igle, Zoran Rizinski je pravi doktor za vas.
Van toga šta sam još možda htjela da vam ispričam, da, Danilo, ne Danilo, ovo ćeš seći, Darko. Suma sumarum, teško mi je palo što kad smo došli kući, ja sam se odmah bacila na čišćenje, jer je kuća stvarno znači, u haosu danima, prosto ne stižem jer nisam nikad kod kuće, a Danilo ne ume. Ja šta god da sam mu rekla da uradi, on to nije uradio. Tako da, bacila sam se na čišćenje i malo sam više počistila da, eto, sutra me možda malo manji haos sačeka. Piki sada kada je počeo da šeta po kući, puzi i tako dalje, igračke su apsolutno svuda, haos je apsolutno svuda. Evo ga gospodin Danilo, on je bio da kupi Nikolaju hranu. Evo, ovo neko je 3 soma. 3000? Nek svi čuju, da. 3000. To si sad saznam. 3000 od kada se dete rodilo. Da, 3000. Ne, ovo obično je 2000. Mislim, ne bi kao ono... Šta god. Kombiotik znači da je kao nešto kura. Aha, aha. Pa ne, ovaj prošli moj poni pio kombiotik i prethodnu nedelju, tako da bit ćemo to tip top. Ja bih ga svakako prebacivala na Novalak, jer... Što? Pa jest adaptacija zajebana, ali Novalak sadrži, to mi je pričala gazdarica stana u kojem živimo, je jako divna žena i dosta pričam sa njom i o bebama, jer i one... Ja, ovo suma sumarum, idem da popijem čaj, da legem da spavam, pa se vidimo sutra na poslu. Šta radiš tamo? Zašto se motaš oko kablova? Da te čujem. Da te čujem. Alo, brati mali. Ma šta radite da vi to... Ma šta se vi to smijete sebi u brk? Ja sam videla da se vi smijete sebi u brk. Zašto se vi smijete sebi u brk? Čekaj, evo, isključili smo sve. I šta sad? Samo da mlatiš. I to je cela zabava. Crtači ništa, jel? Crtači ništa. Jesi ti se opalio nos? Ma alo bre! Ma alo bre! Ma alo! Radosti moje. Radosti. Ima ti ove patike, bukvalno sam ih obukao posle 3 godine, kao. Vrat, da, on me pita sad da imam područne kebura, zusta sam u pet ujutru, zusta mi 5 dana za redost. Ja ne spavam uopšte, pa vidim kako sam fresh. E pa ćao, dragi moji. Ja sam se danas, malo sam duže spavala, spavala sam do 12, Nikolina je spavala kod mene, sinoć sam malo izašla i tako to. I sredila sam se sad i izašla da popijem kafu sa mojom dragom Anjicom. I vozimo u svoj besnoj mašini, jako se radujem. Ajde, da vidimo. Mi ne znam koliko je dobar auto. Ajde, brrrr. Ne smem brzo po policiji. Ali mnogo su mi slatke, što, mnogo su mi slatke žene generalno, kad sam ovako obe ručice, ako ne volim tako voz. A ja pa ja sam premakla sedišta. Da, pa mi kolicina si. Da, bože, evo te vidi koliko si premakla sedišta, stvari. I tako, Anja ide da se sređuje, jedim da se sređujem. Idemo u izlazak, mislim idemo zajedno ka gradu, razdvajamo se na nekih 2 sata i onda se opet spajamo. Tako da. Večeras je girls night, mislim bio je i sinoć, ali sam sinoć malo previše popila. Danas neću piti, danas... Ja koliko treba se vežem? Da, pišite mi. Ja stvarno izvinjam policiju ako gledate, ja sam uzorni građanin koji će se sada upravo vezati. Bravo, Tara. Thanks. I u svemu tome treba se vidim i sa Anom Jovanović koja forsira da ne izlazi jer ne voli da izlazi. Možeš ti kako poći? Da, wow. Ajde opet to radi. Je se čuli? Gas, ide flex. Ništa, Anja mi je novi dečko. Evo, vozimo se s mojim novim dječkom. Dok sam još minkili, iću na mušku više. Ajde, bih dosta, bila lukica prava. Da, pa ti si stvarno lepa baš minke. Ništa, hvala. Jer bih izgledam previše krofonosta baš minke. Onako pufnosta sam sva. Pa i tako da, i dogovorila sam se Anja i ja da krenem sa njom u teretanu, pošto opet živimo, bukvalno jednu ulicu smo dalje od jedne od druge. Da, i na kraju, smo se dogovarali da pređe ona kod mene da živi, tako da možda bude i to top. Zato što ja se stvarno plašim da spavam sama, baš imam problem s tim. Kao i ja isto, sam mogu slobodna. Šalim se, neću da pričam ništa. Okej, i u suštini... I u suštini, da, tako da vratno ćemo živjeti zajedno, jer se plašimo da spavamo same. I to bi bilo to, ništa, javljamo vam se večeras da vidite da smo dobre ribe i kako smo se sredile. Kaži ćao. Ćao. Zagavio sam se.
E pa ćao, dragi moji. Kosa mi nije u nekom divnom izdanju, niti sam ja. Ali šta tu je? Bitna je pozitivna energija. Nekad je malo manjka, ali držim se. U suštini ništa, ustala sam, okupala se, sredila malo neke stvari, prostrala veš, izašla da se prošetam po kiši. Uopšte ne znam odakle mi takva želja, ali da, šetam po kiši. Pila sam kafu u tom nekom kafiću blizu zgrade, jer nemam auto i ne mogu kao da se odvezim bilo gde drugde, kao mogu jedino da šetam. Ili da se vozim autobusom, mislim da ću to definitivno početi da radim dok ne položim vožnju, jer šta fali. Samo mi pišite u komentarima gde se kupuju karte i koliko koštaju. Da ja znam odmah da odvojim za naredna dva meseca dok ne položim vožnju. I to je u suštini to. Ništa, šta drugo radim. Vraćam se sad ka kući i to je to. Nemam neke ni ideje, ni planove. Sinoć sam organizovala kao cijelo društvo da izađemo. I svi su izašli sa mene. Što volim to da radim. Mislim, nije da volim, ali često se vrlo to dešava da se prosto ja ne osjećam okej. Okay. I generalno sam prestala da volim te izlaske. Volim da izađem to od 9 do 12, 1 i to mi malo previše. I da dođem kući. A sinoć je kao ideja izlaska bila da idemo u taj neki klub, da evo taj neki pevač da ga sad ne reklamiram. Koji ono pušta muziku, mislim pravi muziku za klince i decu i tako to, tako da kontam da je bilo prepuno dece što sam videla i po klipovima. Tako da mi je drago što nisam odišla. Sedala sam kući sa Anom i sa Nikolom. Jeli smo neke slatkiše, gledali smo neke stare klipove, smijeli se i tako to. Suštini da. Što se tiče današnjeg dana, čula sam se sa Banijem i čula sam se s Nikolinom, tako da neko od njih dvoje je u opticaju za današnju bleju. Nikolini se bleje napolju, ide joj se negde, ne mogu da objasnim da je vreme katastrofa. Ide je svakako lepše, najteži deo mog života, otvoriti fucking vrata, evo ga. Tako da, danas ću biti kod kuće, verovatno. Ako negde odem, to možda bude neka nabavka za kuću i to bi bilo to. Da, rođendan mi je za par dana. Divno. Ja sam pa malo naplašena u pitanju tih rođendana. Mašina radi, dobro. Iz razloga što svake godine plačem, svake godine se užasno provedem, svake godine mi svi dignu pritisak. Tako je bilo i prošle godine. Ne znam, da li ljudi nemaju obzira ili ja zovem ljude s kojima ne bi ni trebalo da se družim, stvarno ne znam. Ali znam da mi se svaki rođendan pretvori u to da ja moram da molim ljude da odu, da ne lome, da ne viču i tako dalje. Jer ja odem kući, kući. Kada sam uzimala te kuće Vila Mijono, veliki pozdrav za njih, ja legnem tako oko 12.1, 2 maks, oni do 7 ujutru nestaju. Znači, s pojačavanjem muzike, s dranjem, ja se tako siđem i kao, ej, molim vas ljudi, mislim kao rođendan je meni, nije vama. Prestala je žurka, gotova je, kao ne želim više muziku da slušam, želim da spavam, uznemiravate me, džaba. Tako da, ova godina, mislim, ajde da kažem od početka ove godine, mnoge stvari su mi ovako prolazile kroz glavu, promenila sam razmišljanje o mnogim stvarima, a tako i o tom, da kažem, prisilnom druženju s ljudima. Zašto bih ja sad zvala sve ljude sa kojima sam ja u nekom kao okej komunikaciji, da bi me oni na kraju iznervirali, da bi gledali svoje dupe, popili, pojeli sve i maltene me uznemiravali psihički do 7 ujutru, tako da ove godine je uži krug. Nadam se stvarno da mi se niko neće kao naljutiti na mene i sve to, prosto ne osjećam se dovoljno raspoloženo i okej da pravim rođendan, da ću zvati 50.000 ljudi. Probrala sam nekih desetak sa kojima se čujem svakodnevno i da. Na kraju dana nisam ni htjela da slavim rođendan, ali kao
Trebalo bi. Ne trebaju kao, ne treba te privatne neke stvari, odnosi i tako te neke stvari da me remete u normalnom životu, jel? Ove, tako da, prosto ću hoći da. Ne znam ošto ni šta pričam, ako hoćete iskreno. Tako da, idem da malo radimo kormariće. I kao što vidite, Ana je počela i da tetovira obrve. Što se tiče njenog posla i svega toga, stvarno je mahirka. Kako se osjećaš, mahirka? Ko znao da biti bolje nego ja. Hvala. Ne, imam te neki trip. Strah me svega što me veze s mojom licu. Ako te bude hvala, rekao te hvala. Dalje nam govorimo se mi zašto bolest biće. Ajde bre, puštaj bre. Daj mi Nikoliju malo. Ja odmah se setila Lavini Đuskan, vidim. Ne, stvarno je novi album dobar. Samo ona nije normalna, nije normalna, to mi se ne sviđa. Okej, mi to najviše mi sviđa emotivno. Ja to nisam čula. To tako je da se najviše sviđa. Mm-hmm. Jel' si ti vratila reality? Pa možda i bi. Ovako prljavi ili u neki novi? Pa ne, u ovu sezonu ne, ali kada bi nešto bilo novo, malo drugačije, bolje bi... Ljudi se jedala, svi spavaju zajedno, u kojoj njih osa ono što sam ti pokazala. Uj, brate, natrpali se, ali ne... S policama i prljavim onim. Da, uj. Uj. Mislim, samo zamisli kao da ležeš, da spavaš, da spavaš tri osobe, neke random koje nikada nisi u životu kore tebe. Se zmoje, smrti, spušti toksine. A baš su prljavi ove godine. Generalno odrobna ekipa i sve. Ma fuj, sve one podrumaši. Jer znam da svi izađu mi ovom brati psihički oštećeni sa tom nekom potrebom da se rodim. Da. I kao razmišljaš i probudiš se jednu i tako, ah, mi se sad svađalo za trim slovo. Jedva da nisam ušla u ovu sezonu posle naš šesticu. Pa kao. Lava Lavina. Mi. Idemo ga dajemo kuku kao. Evo, eto. Dej me vole. Iživljavanje, znači. Jo, majko. Onda sanjite dobro. Da kaže, ju, izvinjavam se, malo sam se opustila. Alo, da, a samo od jednako. Iživljavanje, ono, baš. Koji se... Slatka je. Prezno. Nego nisam očekivala. Ko je? To me zatekla je. A prezno to je. Samo je smotana mnogo. Tako tupavo slatka. Ona mi je da pripoje, znamo si ko čije. Sedi mi je ovo i postrikuje se, ti se smije. Ja ti Anja, kad izađem. Volim da šije, nula i ne mi se rok da ispraviti, jesu na meni vajta. A ti svaku pesmu naučiš na pamet, svaki počas na tome. Zato što ih volim, bre.
Pa i kako je vraučka biti džezi bez svakog htjela obuću. Ja bože. Vrati miro ime moze. Znaš nekoga kad idu ove pesme pozdravim, sad sam nekako nekom tenzijom. U mene ovo je voze. A ova pesma je pozicijana tipa 2012. Ali baš dobra. Da. Letnja nekako. Nekako je stiljio sam. Ne znam koja uopšte. Grša, kako zove? A, Grša. Ja znam onu njegovu pesmu High Life i to. Te neke starije. Ja to ne znam. To slušali ti moji drugari. Ja, onako podsvesti mi se kao sve iluzije, bukno mi se ne ide igra, znaš? Ja ne znam, nemam tu euforiju, znaš da sad uznam kao da se spremam, kao i ništa, to. Ništa, ništa. Brate, to me je prošlo brojno 5 godina. U mene do leta, kažu. Mada, možda i s kim si takav si. Bogu ti to. Meni baš prestalo da se izlazi. Mislim, kao imam želju i sad bi ja bi volila kao da smo u nekom klubu i da džuskam i da me svi gledaju, ali kao cijel proces do toga i da to odem to, i bi, da, da. Znači, ja znam da bi se super provala. Kako bi ušla, kako bi piće uzela, razumeš. A da, ali cijel taj proces je katastrofalan. Mm. To depresija. Mhm. Da? A neka vrsta depresija, možda neka vrsta zasićenja, znaš, zavisi. Stvarno postoji opcija da smo se zasitile, mislim, kao 24 godine već, kao enough, razumeš? Nisam sad nešto baš previše, ja. Možda jesi kao klinka, razumeš, i da te to zasitilo. Isto kao i ja što pričam, nisam nešto puno izlazila. Ja sam godinu dana realno izlazila sve ukupno. Ono, za redom, da kažeš. Mm-hmm. Pa me opet smara. I to je bilo pre 5 godina. A meni je moguće to što sam i radila, vrata, jedna splavu. Mmm, smučila. Jo, znači, da mi se smučila, nego ne želim se, znaš. Mislim, sećaš se. Nije mi se živalo. Ja prvo nisam razumela o čemu pričam. Cap crap je kao brzinski. A kao depre? Cap crap, da. Može bude i krade i prodaje ili što god. Cap crap je ono kao brzinski da pričam. Kao cap. Ja još pomislila kao sve depre, kao pa naš još nabora kao. Možda najveći razlog zašto ne radim trapovicu, zato što moram sedim 2 sata. Zato sam ti rekla, možeš da zaspiš. Uma, nema šanse, ja se doćem kao da propuštam da se ceo svijet da stara. Da vam pokažem moje predivne trapovice, svakako ću ih bolje malo snimiti posle kad se vratim iz prodavnice gore na suncu. Jako mi se čudno osjećam, zato što baš dugo nisam radila trapovice. Ana zna koliko ja volim trepavice i ovaj, sad mi tera da radim i obrve i da se sunčam, pa i da zakažem nokte. Tako da drago mi je da stvarno imam ovakve drugarice, da me maltretiraju, da izlazim iz kuće i da se dobro osjećam. Čak me je zaposlila da svaki dan posle posla, kad završim, da ne bi išla kuće da kukam sama, da dođem kod nje, tamo da se družimo, ovaj, žensko društvo. Što se kaže, ja moram da obnavljam tu komunikaciju s ljudima, jer sam ja u tome zapela. Počela sam da vodim monologe. Evo ga sunce. Čekajte. Vidite trepuške. Ja predivno. Počela sam da vodim isključivo monologe sa ljudima, tako da... Da, ovo mi je definitivno, što se kaže, vežba. I sad idem da pređem ulicu, to me malo plaši, tako da... Čekaj, prvo vidite Anjinu mašinu, onda da vidite Aninu mašinu. I da vidite njih dve. A? Jedno ga tamo čekaj, jebote. Kako se vidi da smo sve tri raskrila s mozima? Jo, majko sveta. Dobro, ja sam pobatikala. I one su dobile divnu ideju da idemo gole! Znači da ne učimo jakne. Gola, jesi. Kako se sve čeka? Pružite korak. Ja ne mogu više od ovoga pružiti. Ajma, ustikla. Prate, hladno mi je. Opcu, znači ću. Iz nepoznatih razloga, bože, tresemo za sve tri, naterali smo da ne... Nije, uopšte nepoznat, razlog je vrlo prašan. Razlog sam ja. Gledi za pola, ja ću. Ne, u suštini, mi smo završili... U
uskadarili. A mogu samo kao tipa da prestanem ovde, da hodim i zapravim mrtve, ja uhladno ću ne mogu da podnesem. Ja ne mogu, mi nije dobro, brate. A ti kapaš da ovo na kraju ulicu? Ja ću ono koji kurac na ovaj put, ja meni. Ovo je bukla na kraju ulicu. Imam... Anja je dobila pomoć. Da, imam pomoć Nika, pošto hodam po kamenju. Kako se zoveš? Viktor. Viktor, ti ćeš da budeš pravi frajer. On je džentlmen, ljudi od malena. Tako će svog sina da vaspitam. Tako da. Hvala. Kaži, Anja, šta se desilo? Dopratio nas je do ovde sa sve ovim štiklama. Dopratio nas je do ovde, hvala ti Viktore puno. Do ovde nas je dopratio. Ti si car, 25. Eto. Vidimo se sledeći put. Vidimo se sledeći put. Evo ćao, dragi moji, bukvalno izgledam kao da me poplava izbacila. Evo je Anja, ona deluje 10 puta bolje nego ja. Ja sam malo u boljem stanju danas. Da, ove, ja sam spavala svega 3-4 sata i otišla na posao. Anja ostala spava kod mene, brate, do... Brate. Do dva. Do dva popodne. Ja sam tad prevršavala kraj posla, ne znam šta pričam. O, ne, u stvari u 4 sam završila s 8, da? Da. U 4 sam završila s 8, pola 5. I Ana je na infuziji. Kao da smo išli u ratanje u izgledu. I tebi najmanje je bilo nešto. Meni nije ništa. Ja sam išla na posle. Ja sam se raspala, druži. Ja ne znam šta sam sinu, znači pričala dve čaše vina, puže. Da. Njih dve su se raspala, tako sam vidio da ko je iskusan. Tako da. Sada idemo do Maksija, idemo do Anja da napravimo nešto da jedemo. I da se rastemo, želim da ih vidim jedno 2-3 dana, iskreno da budem. Zasjetila sam se. Vidjećeš me, znam gde živiš sad. Zasjetila sam se, šalim se. Ove, iskreno da budem, jako mi prije ovo druženje sa devojkama, mislim kao ova ženska energija. Ja sam se kao pretrpala... Muškaraca nema, da znate. Da, pretrpala sam se muškom energijom dok sam bila zauzeta, jel? Tako da, baš mi prije ova feminine energy, baš se osjećam lepo. Tako da, to je u suštini to. Da, trebalo je danas da krenem na prvi čas vožnje, međutim nisam otišla zato što nemam ličnu kartu, jer i dalje nisam otišla da je prijavim da sam je izgubila, tačnije da je ukradena. Ove, sve se iskreno nadam da će mi se neko javiti kao, čao, uzeli smo ti pare i sve smo zadržali, ali kao, evo ti dokumenta, stvarno bi mi spasilo život. Tako da. I Anja će možda htjeti sutra da me odveze do Ljermontove da ja izvedim ličnu kartu, na primjer. Hoće. Znaš mi je bukvalno od toga život zavisi, naravno. Tako da. Samo da nije previše. Ma ne bre, posla mogu. Popodne. Da ću ustati. Tako da. Jer stvarno, mnogo je teško, brate, živjeti u Beogradu bez kola, zato i polažem. Jer meni taksi do posla košta 1.500 dinara, od posla do kuće još 1.500, da vi dajete 3.000 dinara svaki dan, izračunite sami koliko je to para na mesečnom nivou, još kad bi morala da plaćam sve, da, sorry, morat ću da plaćam i to sve i do vožnje, do škole, autoškole i do svega živog, tako da, tako. U suštini, aj čao. Mi došli smo u nabavku. Da. Inače, ja trenutno učim Anju da kuva. Kako se osjećaš na svom prvom času? Odlično. Da li planiraš da nastaviš školu kuvanja? Oslobađajuće, to sam kao reći. Naravno da planiram, samo ako ovo uspe. Uspećem.